Dame i gospodo, sa žalošću u srcem vam ovo govorim, ali HustyMax više ne postoji i ovaj kanal se neće više koristiti. Ali ako hoćete da nastavite da gledate sve što je bilo na ovom kanalu i više, odite na Max Dub kanal, gde ću ja, Marko Max, nastaviti da radim sve projekte koji su bili na HustyMax kanalu. A ako želite da gledate Ninove stvari, pogledajte njegov kanal za njegove sinhronizacije. Sve od YouTube kanala, TikTok i Instagram profila je u deskripciji ovog videa. Pa se tu preplatite i zapratite ako želite da nastavite sa gledanjem naših sinhronizacija. Što se tiče Hazbin Hotela, što znam da vas sve zanima, gde su epizode 5 i 6? Ja! Na tome smo malo pauzirali, ali sad ćemo nastaviti da radimo kao Max Dub. I to će sve biti na Max Dub sajtu koji će biti u opisu tog kanala. Tako da, hvala vam na gledanju i očekujemo vas u Max Dub ili u Nino Dub. Alright! Us with Kiki.